Milena pesma. Moram upoznati tog Đokaru. Zna ga ova Zorana. Što upoznaš Đokarom? Zvaću ga da svira u Kupinovu. Jebe doček. Šta? Ne, znaš šta bi ti mogla, ne? Da, slobo, daj mi jedan onaj vitamin C što se pije, ne šumi tabletu, to mi gadno. Evo ti ovdje pojede. Čekaj, možete trajiti. Izvini. Pa da, još ne idete, ne znam, gdje idemo. Pa ja nešto možda znam, ali nisam sigurno. Ova, sorry, izvini, ti znaš da ne znaš. Kod lekiš. Ali ga mrzim. Jel, napraviš hleb. Imaš još ti? Hoću da kažem. Hoću odpoznati tu. Ono što god daćeš. Kad se vrati? Mrzi ga. Ja. Ne mrzi me. Ne. Spremit će gloginja kad se vrati. Možeš i najdete tamo, čuti. Se menjam iz korena. Samo mi fali da spremim i vidim da je fali da sam nemao da vidim kako se stavio. Izvini, molim. To neki opasan baja. Baja to baja. Pa brinite nisko me vanje. Ovo je kako mingo. Ovo je u bolesti bingo. Ne, to je bingo. A što? Da me obeležiš, imam već. Imam. Ne može. Ne može, vidjet će mi se, ružno mi je. Oprćiš ruke. Nije, pere se. Ono Sloba se nije skinulo. Pa kad nisi mi kupao. Kako si to rekao? Kako stvarno se nikad ne kupam. Priče, stomak! Kupa priče! Milane, vidi stomak! Bože! Vidi ova! Ja! Ma! Ma! Stomak na svetu! Pupak mali! Mama! Aj, ko krtice da ga iskupi? Sada ću reći ovakav! Da, ima! Ne! A što si takav? Pa nisi tamo, malo ću da vidiš draft. Ko neće, neće da biš draft. A što me uništavaš? Minjena, gdje ti šolja? Ne, ne. Pali me pupak. Nema para zbog. Srećo, te bojim. Ne! Hoću sravcu. Hoću sravcu. Nisa! Ajde. Ne, ne.